Hold up. Ćao drugari, dobrodošli u moj novi klip i danas se vraćam snimanje napokon posle dugo vremena, mada to je bilo zato što sam bio mnogo bolestan i razmišljao sam o izmenama nekim na kanalu, ali za sada neću raditi ništa. Pa danas ću vam snimiti jednu Android aplikaciju, mnogo je cool, u njoj možete menjati izgled vaše tastature. Evo odete na primjer sada u Google, negde da testirate vašu tastaturu. I evo, na primjer, vama je sada ovakva tastatura. A vi je možete menjati da bude i drugačija. A kako? Odete lepo u Play prodavnicu. Ko čovjek. Odete u Play prodavnicu. Kucate gore Red Row Skateboard. Hello, yeah. Kako je dobro, brate, ovo. Lepo kucate ovo Red Row Skateboard. I kad to ukucate, izbacit će vam ovo. Odete na ovo prvo i instalirate. I kad ste instalirali, uđite u nju. Ako neko slučajno ne zna kako da instalira ovu aplikaciju, samo klikne instaliraj, prihvati i evo krenut će da vam je skida. Mislim, šta ima tu teško? Ajde vidimo se kad se skine. Evo ljudi, skinulo se sada. I otvorite i sad ću sada vam pokažem šta se radi, ali ovdje morate pažljivo da pratite. Idete lepo, otvorite aplikaciju i tražite vam da je aktivirate. Prosto idete aktiv, idete OK i prosto kad vam ode u vaše podešavanja, idete nađete Red Row Keyboard i samo idete on, znači uključite to, prosto. Onda idete Select Red Row Keyboard i sa ovog prebacite isto na nju. To je to. Sad čekati samo malo da vas poveše to, sad će ono sve samo da uradi šta treba. I eto, sada vam je ušlo u aplikaciju. Sada prosto šta trebate da radite je da aktivirate, da aktivirate vašu tastaturu željenu. Evo ja sam još malo pre aktivirao ovo, a bila mi je glupa neka tastatura koja mi se uopšte nije sviđala. Kliknete ovdje i otvorite ovaj kovčeg. Eto, sada ćete kao dobiti neke pare. I eto, kada ste odradili to, izaberite tastaturu. Evo, ja ću, na primjer, ja imam ovu, white case. Eto. A ja ću, na primjer, uzeti evo ovu. Da vidim da, i evo sad samo kliknete ovdje da vidite kao ono, gdje se skida. Kliknete tu, idete confirm i onda ćete da date vi te sve vaše coince i eto. Sada vam je ovakva tastatura, vidite. I sada kad odete, malo pre mi je bila ona bela, sećate se. A sada evo testirat ćemo tastaturu. Wow, brate, zar nije dobro? Evo, pucate šta treba, evo vidite gore. Znači, mnogo je stvarno dobro. Meni se baš sviđa aplikacija i ja mislim da će ovaj klip malo više imati pregleda. Ako želite, ja vas ne teram, šerujte ovaj video da i drugi znaju za ovu ekstra aplikaciju, da i oni znaju kako da promene tako tastaturu i to znači. I ako želite da imate ovako ovo dole kao ja, samo kucajte Android 6.0 i skinite. Eto, ali šerujte ovaj video nekom, pa može i on da skine tu aplikaciju. Eto, to je bilo to ljudi. Ako želite, lajkujte klip i šerujte i obavezno se subscribeujte. Vidimo se, ćao!